Mnogo ljudi me pitalo, znaš, kad su vidjeli da ćeš gostovati, znaš, ono, ljude jako zanima, a kakav je kao ovaj, kakav je onaj, vezano za tvoje kolege. Ti si radila sa svim tim genijalnim likovima, sa Nikolom Kojom, Mandom, Srđanom Todorovićem i tako dalje i tako dalje. Koga bi od svojih kolega i koleginica izdvojila kao posebno gotivne likove po tvojim nekim standardima? Ili se tako, Bože moj, potrefilo, pa da si baš sa njima imala fenomenalna iskustva? A to su uglavnom i potrefi i nekako onda nastavimo i da sarađujemo i da radimo zajedno. Na primjer, to je Nikola Kojo. On je onako jedno jedinstveno i božanstveno stvorenje i toliko duha ima da je to prosto nestvarno, kao i Vesna Trivalić, nju bih pomenula, nju obožavam. Mm-hmm. Volim Sjeku Sabić i volim Ivanu Karanović, tako da su to neki moji onako, to su te veličine i ječine kojima je to stremio. Na našem glumačkom ili umetničkom nebu. Šta te u poslednje vreme... Znaš, ja sam te obe zlatne arene u Puli dobila za komedije, što mm-hmm. nije... Tipično. Što se zapravo presedan. Jer mm-hmm. obično na festivalima se glavne nagrade ne daju komedijama jer se potpuno nepravedno komedije smatra nečim što nije dovoljno vredno. A zapravo režirati, pisati, igrati komediju je 80% teže nego... Opšte poznata stvar. To je opšte poznato, da. Drama može svako. To može svako. Da, da. Mislim, sad, a za ovo ti treba još nešto. Da. Da bi to bilo, naravno, sa merom i kako treba. A Nikola Kojo, Seka Sabljić i Vesna Trivalić, to apsolutno... Znači, ja imaju u malom prstu. Njihovoj sekundi gde se vidi taj duh.